you're getting with it. Ja sam Steva, storyteller. Ispričat ću vam priču jednu koja se odigrava u Kameničkom parku 1. maja tekuće godine u ne tako dalekoj budućnosti. Saveć Vasaj. Priča kaže sledeće. Niko od nas ne bi trebao da šeta sam. A naročito ne bi trebao ti, jer mnogo toga zavisi od tebe. Bobo. Znam zašto hoćeš samoću. Ja ti ga mećem iz dana u dan. Pa te boli guza. Marš. Šta ti meni marš? Zašto me odbijaš? Ti se samo jebeš u čmar. Ja bi da probam nešto drugo. Nešto divlje. Čmar? Slušaj mali, imao sam mnogo žena, a ti si jedini dečak koji me uzbudio. Nije ti dosta to? Zašto mi to govoriš? Zašto? Kurac! I evo ću te, skidaj gaće. Odmah, sada odmah. Skide gaće ti. Ja ne nosim gaće. Nikada i nisam. I ti to dobro znaš, Bobo. Bobo! Molim. Sad ću da te jebem. Stani! Opusti me. Nemaš u tema. Boli me, boli me, ja. Gde je? Bobo! Bobo, s brade! Bobo! S brade! Gde Boba? Gde bude li se denuo? Gde si? Ako misliš da se sakriješ, ne možeš! Bobo! Jo! Kako sam pao? Bobo!